Ovo je Dobro samo veče. jedan od koliko pasa koliko ste našli? Pa preko 100 pasa je nađeno, evakuisano i jedan veći broj od tih pasa je došao ovde u prihvatilište. Tačno negde oko 70 i nešto je ovde stiglo i upravo čekamo i još. E sad, vi imate, možete da čitate čipove na da, psima, tako čitač, i da pronađete vlasnike? Jeste. Jeste, čitamo čipove, slikamo ih i obaveštavamo vlasnike koji su zainteresovani za svoje ljubimce. Tu smo. Međutim, nema potrebe da mi zovemo jer se ljudi javljaju sami. Dolaze po svoje pse. Plačući i u slučaju da nije njihov pas kod nas, mole nas da ga pronađemo ili da ga spasemo. Da. E sad mi recite, kako reaguju ljudi kada dođu i nađu svog psa? To je velika radost. To je ljubljenje, maženje. Ne zna se ko više, da li vlasnik ili pas. Rekli ste mi čak i da je jedna žena nudila automobil. Jeste, gospođa koja je izgubila kuću, nažalost, kuća joj je se srušila. Ostao je auto, dva psa, još tri, i zamolila me je da pronađem njenog psa, koji je kavkazac, da će automobil ako je to potrebno. Međutim, nema potrebe.